Zašto se veliki broj partnerskih veza raspada? Ono što je istino, to je da je većina partnerskih veza disfunkcionalno, iako će mnogi da kažu da to nije tačno, ali većina ljudi u svojoj vezi jednostavno nije srećna. Ili veruju da je partner zaista negde kriv, da nešto ne razume i pokušavaju uporno partnera da promene, da mu objasne kroz duge i strpljujuće razgovore ili kroz svađe kako treba konačno da počne drugačije da se ponaša. Ili prosto kriju da im nije dobro, da su negde nezadovoljni ili da se plaše da odu zato što ne znaju kako će sami kroz život. I na taj način se veštački produžavaju partnerske veze gde zaista oba partnera ne pripadaju jedno drugom. Još uvek je nivo svesti u čovečanstvu takav da su partnerske veze nama nametnute. Nama je negde rečeno još kad smo bili mali da je potpuno normalno da kad malo odrastemo da ćemo prvo početi da gledamo. Znači, nekog ćemo tražiti ko bi mogao da nam prija da neko vreme sa njim provodimo i onda nam je rečeno da je potpuno normalno da se u nekom trenutku zasnuje brak, porodica i da tako treba da se ide kroz život. Znači, većina partnerskih veza je upravo iz programa nastalo da tako treba, da tako mora. Ali zašto ljudi veruju da je normalno da se u nekom trenutku ima partner i da se sa tim nekim ostane dugo, dugo vremena zajedno? Pa zato što su ljudi tokom evolucije tražili izlaz iz svoje patnje, iz života koje je za njih izgledalo kao mučenje. Svašta su ljudi pokušavali, ne bili videli kako da svoj život koji im se ne dopada nekako preokrenu i da im bude lepo. I davno, davno je nastao taj program da je lakše kad imate nekog u sebe. Lakše se podnosi život koji je mučan, koji je težak, koji je patnja. I onda su ljudi zaista, do mnogo, mnogo davno, zaista jedno drugom bili potrebni da se nekako održe uopšte u životu. Svest ljudi je porasla. Čovek sada zna da u životu ne mora da se trpi, da ne mora da se pati, ali opet negde veruje da ako u vezi sa jednim partnerom misli da nešto trpi ili pati, veruje da je izlaz da se nađe druga osoba koja će biti bolja. Možemo da tražimo druge osobe koliko god hoćemo, ali ponovo postajemo svedoci da nekako opet sve izgleda slično, znači uvek neki romantičan početak, a kasnije se to pretvori ili u dosadu ili u stvarno pravo mučenje, u frustraciju i to stvarno nije smisao života. Prvo, naše zaljubljivanje u nekom tinejdžerskom dobu nastaje iz pogrešnih motiva. Zato što već u tom uzrastu ljudi prosto imaju tu neku spoznaju da im nije lep život, da su morali kao deca mnogo toga da trpe, da budu mirni, da budu dobri, da udovoljavaju mami i tati, jer su verovali da samo ako njima budu dobri da će biti srećni, a onda su malo porasli, ušli u tinejdžerske godine, shvatili da i dalje to nije istina. Bili su najbolji i počeli su i da donose dobre ocene, a i dalje tu neki strah, neki nemir, nešto titra, neka neizvesnost od nekog budućeg života, jer smo već počeli da čujemo, znači, od odraslih ljudi kako je život težak i kako još kao mali moramo da se trudimo da stvarno sve uradimo ispravno, ne bili smo mi bolje prošli u životu. I tada opet deluje da ako se zaljubimo, da je sve nekako ružičasto, da je divno, da smo mi eto bili srećni i naišli na pravu osobu. Ali šta je to zaljubljivanje? Zaljubljivanje je u suštini to da naše unutrašnje biće, to naše unutrašnje dete nama čini uslugu. Da taj neki stisak i pritisak koji nosimo u sebi zato što smo potiskivali emocije, popusti da bismo lakše shvatili šta je unutra. Ali kada to popusti, nama se uglavnom pojavi neka osoba u životu za koju verujemo da nam se dopada, verujemo da smo se zaljubili u tu osobu i mi onda popuštanje tog pritiska iznutra vezujemo za drugu osobu i verujemo da smo se zaljubili u pravu osobu i da je to rešenje za svu našu muku u životu. Međutim, upravo to popuštanje tog pritiska nema veze sa drugom osobom, to je naše unutrašnje biće, to unutrašnje dete popustilo stisak da ne verujemo konstantno kako stalno sve nekako teško i da lakše pristupimo sebi. I upravo to unutrašnje biće ne može konstantno da popušta, zato što mi se onda ne bavimo sobom, pogotovo kada smo se zaljubili, bavimo se pre svega drugom osobom i
Od ujutru do uveče mislimo kako smo srećni što smo naleteli baš na takvu osobu i upravo se tu gubi veliki deo sopstvene energije kada nam je u fokusu druga osoba. I tada unutrašnje biće prosto više nema snage da bude tako rasterećeno, nego polako opet svu tu energiju skuplja, stiska, mi počinjemo opet da osjećamo neki teret, neku tenziju, neku težinu, ali ovaj put to sada što nam se ne dopada opet projektujemo na drugu osobu i verujemo da ta druga osoba je polako počela da se menja, da postaje nepogodna, sumnje se javljaju, jednostavno tu osobu stalno nešto prekoravamo i kažemo e pa nisi pokazao u početku da imaš takve i takve mane, sada otkrivam sve tvoje mane, a u stvari radi se o tome da je to opet projekcija našeg unutrašnjeg stanja. Iz najvećeg programa tada se grčevito nekako borimo da održimo tu vezu, da nikako ne popuštamo, da pokažemo cijelom svetu kako smo u stanju, da imamo jednu divnu partnersku vezu i onda počinju neki kompromisi u toj vezi, onda počinju neka dogovaranja, ajde ti ovako, a ja ću onako. A to može kratko vrijeme da traje, a onda onaj koji je činio nešto zbog vas, shvata da se i dalje ne osjeća lepo i neće više to da čini. Ali vi nećete da činite nešto protiv sebe, jer prosto vidite da se ta druga osoba ne menja. Ono što treba da vam postane sada jasno, nikad nijedan kompromis u svetu nije donio nikakvo rješenje. Kompromis znači ja ću da odustanem od sebe da bi drugom nekom bila dobra i to nikad ne može da donese rješenje. I upravo iz tog programa ljudi su u stanju da ostanu 50, 60 i duže godina zajedno sa jednom osobom, prikazujući celom svetu da su u stanju da budu sa jednom osobom u braku, ali pritom su konstantno svesni nekog tereta, da im se jednostavno život ne dopada i veruju da je to normalno, veruju da tako treba da se živi. U novije vreme, u modernije vreme, ljudi više nisu toliko spremni da ostanu pošto poto sa jednom osobom, već veruju, ajde, došlo je moderno vreme, možemo mi sad da ostavimo ovu jednu osobu i da konačno pronađemo pravu i onda krene jurnjava stalno za novom osobom i ljudi se stalno pitaju šta sad ne valja, taman sam opet pomislila ili pomislio da sam naišla na pravu osobu, opet ne valja. I neće valjati opet dokle god se ne zagledate u jednu jedinu pravu osobu, a to ste vi. Znači kada shvatite da sve te druge osobe, partneri, služe vama da svojim ponašanjem otkriju šta vi u sebi treba da prihvatite i da menjate i dokle god to u potpunosti ne promijenite, vi nećete nikad imati takvog partnera sa kojim zaista možete da budete u jednoj divnoj, harmoničnoj partnerskoj vezi. Stvar je u tome da smo mi duhovna bića, mi smo energetska bića i svrha našeg postojanja jeste da se bavimo svojim emocijama, ne da se bavimo drugim ljudima. Većina ljudi u partnersku vezu ulazi iz nekog interesa, a pri čemu uopšte nisu svesni da je interes u pitanju. Interes je, bit će mi lakše, interes je zajedno ćemo da zaradimo više pa možemo da imamo kuću kakvu hoćemo. Interes je ne mogu sam zato što se plašim da budem sam. Sve to je interes. Znači, potpuno pogrešni motivi da se bude u jednoj vezi. Tek kada oba partnera shvate da su duhovna bića i kad počnu da rade na sebi i kad počnu da transformišu svoje emocije, mogu da opstanu u vezi koja možda u tom trenutku još uvijek nije dovoljno harmonična, ali shvataju da svako ima posle isključivo sa sobom. Kada se dovoljno podigne svijest, onda zaista mogu potpuno mirno i da shvate da li jesu jedno za drugo ili su zaista samo iz neke potrebe bili zajedno i tada mogu lepo da se dogovore da više neće jedan drugog da ometaju, svako ide svojim putem. A možda mogu i da otkriju da jesu zaista jedno za drugo, ali da im predstoji još veliki, veliki rad na sebi. Oni ljudi koji su se duhovno pročistili i koji zaista znaju da je emocija tu da bi se prihvatila, prepoznala, zavolela, kada sebe toliko vole, tada ti ljudi više ne razmišljaju da li imaju partnera ili nemaju partnera, zato što sve jedno kroz život mogu da idu sami, sve im dolazi, ne osjećaju se nesigurnim, ne osjećaju se nesposobnim, ne osjećaju se manje vrednim zato što nemaju partnera. Znači, takvi ljudi prosto žive svoj život, a ako imaju partnera, to će biti osoba sa kojom se razumeju, sa kojom zajedno idu dalje duhovnim putem, pri čemu je sloboda na prvom mestu, zato što je ljubav na prvom mestu sloboda. Da drugoj osobi dozvoljavate da živi svoj život onako kako to ona
podrazumeva da treba i da nema zamerke, da nema svađe, da nema kontrole. Verujte mi da na ovom svetu još uvek ima veoma malo takvih partnerskih veza, ali ono što ja takođe verujem da svi imaju veliki motiv da rade na sebi, zato što prosto ako se nalazite u nekoj vezi gde osjećate da se gušite, to nije smisao života i počnite jednostavno da živite smisao života, a to je da se okrenete unutra, da se bavite svojim emocijama bez straha od posledice. Neki kažu, šta će biti ako partner ode, zato što ja sad meditiram, zato što drugačije mislim. Znači da taj partner treba da ide. Duhovno zrela osoba nema problem kad god neko ode, otišao je zato što je hteo i tu ne postoji ni jedan problem. Znači, samo kada se posvetite svojim emocijama i prihvatite da je partner tu da vam pokaže šta je sve unutra, samo tada možete da podignete svoju vibraciju sa kojom ćete stvarno privući pravu osobu, a do prave osobe se ne dolazi tako što se ide negde pa se juri, pa se traži, pa se isprobava, pa se eksperimentiše, ili se do prave ne dolazi tako što se uporno trpi ta jedna osoba. Do prave osobe dolazite kad pronađete sebe, jer je to prava osoba, a onda univerzum tačno zna vreme da vam pokaže gde je ona druga prava osoba koja je na istoj vibraciji kao vi.